Gospođe, ja pevam fenomenalno. Mi smo lutajuće horde koji su celog života lutali. I onda neko je negde našao, gde će da ostane i tako. I to je tačno. Koja je najbolja? Najlepša reč na ciganskom jeziku. Najlepša reč? Pa, ja mislim da je mangapčić. Hoću te. Aha. Kako se kaže ljubav? Ljubav se ne može prevesti, ali...
I ja, Bog te uči kako treba da se vadiš. Ma beži, to sam, pa ja sam kao mačka. Imao sam 9 života.